Ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam tipove učenika na online nastavi, ali prije nego što krenemo sa videom, prvo idu pozdravi. Današnje pozdrave dobijaju. Hvala vam puno što pratite moj kanal, mnogo vas volim. I sad možemo da pređemo na tipove učenika za vreme online nastave. Samo bih htjela da kažem na početku videa da su naravno sve scene malo preuveličene kako bi bilo zanimljivije i ja sam bukvalno većinu ovih tipova, tako da se niko ne uvredi, sve super. Prvi tip učenika je učenik koji spava i prespava online nastavu i uglavnom onako samo zameni link da uđe na sljedeći link na Zoomu za sljedeći čas i onda nastavi da spava i to izgleda ovako. Škola. Če samo se ulukujem na čas. Tu sam. Onda, čekaj da navijem malo, kad se ovaj završi da me probudi. E, završeno, to je to. Lako noć. Sljedeći tip je osoba koju profesor pita da upali kameru, ali ta osoba apsolutno nije spremna da upali kameru, jer je ili u krevetu u pidžami ili izgleda baš onako klošarski. Ja ovo pričam iz svog ličnog iskustva, ali takve situacije se sređuju za 15 sekundi s pomoć vaše starije sestre. Haha, možemo da pogledamo kako to izgleda. Dobro jutro, deco. Dobro jutro. Znam da je rano, ali molila bih vas sve da upalite kamere. Da se vidimo malo, ajde. Traži kamere. Arana, traži kamere, Arana. Pomozi. Sklonjam se kući tu. Dobar dan. Sljedeći tip osobe je prepisivač. Uvijek su postojali prepisivači, ali mislim da od kad je online škola da se nivo prepisivača dosta povećao i sad su tu milion novih načina kako možete da prepišete na online nastavi, tako da možete pogledati naš primjer. Danas odgovara istorija, tako da zapišemo, još jedna teza mi je ostala. Dobro, to bi trebalo da je to, najbitnije sam izvukla. Idemo ovako pored kamere. Tako da izgleda kao da ja gledam u kameru. Tako, i ovdje direktno tako pored, super. E sad, labelo. Savršeno, jao, mutni od Dunava. Znači, Ana, za 5 minuta mi počinje istorija, jako sam nervozna, treba da odgovaram danas, ju, paš će mi ove, možda bolje ovo da pričaš, nema veze. Uglavnom, ti mi trebaš, treba mi tvoja pomoć da mi vrtiš skripte ovako tu da staneš i knjigu imaš i onda mi to vrtiš i ja ću to, ako zapnem negde. Dobar dan. Dobar dan, deco. Odgovara danas Marija Stupar. Marija, upali kameru. Dobar dan. Dobar, dete, šta ti je sa kamerom? Kamera? Aha, pa stari je laptop. Da, nabavit će meni moju novu, ali ovo je baš stari laptop, pa tako je mutna. Nismo stigli za danas. Da. Dobro. Dobro, ajde. Pričaj mi ratnu 1916. godinu. Aha, ratna 1900... Može to pitanje, super. Ratna 1916. To je godina najvećih borbi u Prvom svjetskom ratu. Tada se dogodila bitka kod Verdena i tada je Nemačka, ona je htjela da vodi tu taktiku kao iscrpljivanja. A little later. I Nemačka je onda svoje snage pomirila na istočni front, što je olakšalo tu odbranu Verdena. Odlično, hvala. 5 Marija. Važi, hvala. Popravi tu kameru. Moj, doviđenja. Sljedeći tip je osoba koja stalno paranoiše da je upaljena kamera ili upaljen mikrofon i onda se stresira oko toga. E, da se ugojem na čas. Dobro, join meeting. Marija, ID, super. Idemo join. Sve ugasi na kameru.
pokažem. Jo, do srce mi je stalo. Ne, ja ne mogu ovako, da se ja stresiram sve vrijeme da mene neko ovdje može da vidi, ćemo zalepiti ovu kameru. E, tako. Tako. Sjajno. Svi da ćutite u kući, ja imam čas ovdje! A zar nisi svakako mjutovana? Mjutovana sam, Ana, mjutovana sam, ne znam kada ovaj mikrofon može se upali, ne, znači neko će da ga čuje, ne mogu. Sljedeći tip je osoba koja nikada ne radi mikrofon, na bilo kom času kad treba da odgovara ili ne treba da odgovara, jer sad ne želi da prati nju i ne radi mikrofon. I tako ta osoba ide kroz život sa ugašenim mikrofonom. I naravno postoji milion načina da fejkujete da vam mikrofon ne radi, tako da izvolite primjer. E, drugarice, samo da vam javim, ja uopšte nisam spremna za danas da odgovaram. Znači, prozovem, ako me prozove, samo recite kao ne radim mikrofon. Okej, okay, okej, okay, hvala, ljubim vas. A je li tu Marija Stupar, treba da odgovara? Marija, ne čujem te, Marija. Profesorka, tu je ona, ali ne radi mikrofon samo. Javit će vam se posle kako uspe da ga namesti. Ne radi mikrofon? Dobro, Marija, popravi mikrofon za sljedeći čas, obavezno. The next day. A treba mi za sljedeći čas da mi naradi mikrofon jer samo ja nisam odgovarala, tako da me sigurno proziva. Ajde, kucamo ovako. Zoom. Mikrofon. Not working. Sound effect. Traži. Završi. Ajmo Marija, Marija da odgovara. Marija ne, Marija baguješ, baguješ jako. Možda imaš neki problem s internetom. Ajde, sljedeći put, popravi mikrofon. Sljedeći tip je osoba koja se ili uspava ili nekako ne primeti da je čas počeo i onda uđe pola sata kasnije na čas i pita da li je upisano. Jako interesantna pojava, možete da pogledate. Čas počeo pre 20 minuta. Ovaj TikTok, to je toliko... Jau! Su ovi ti neopravdani. Čekaj. Brzo, brzo ulazi. Ljudi. Jel me upisala? Evo ulazim. Nisam videla. Ajde, ulazim. Tiramdi. Dobar dan. Ko je to? Jeste vi mene upisali? Marija, kasniš 20 minuta, čas... A znam, profesor, kada kasnim 20 minuta, imala sam problema sa internetom. Možete da me obrišete samo? A upisala sam. A tu sam, pratim ja. Pratim tu, znam, sam sam imala problema s internetom. Dobro, obrisat ću, ajde, hvala. Dobro. Hvala, doviđenja. Sljedeći tip je osoba koja zapravo prati nastavu i sve zapisuje i uvek sve ima i uključeno je u čas i odgovara na pitanje i te izgleda ovako. Dobar dan, profesorka. Da, evo ide kamera. Tu bi rešenje trebalo da je 15, ako sam ja sad to dobro ispratila, da. Nema na čemu. Ja mislim da ovaj minus, taj minus gore, ne, to tu ne treba da bude. E, molim, pratim čas. Imam, pišem se, pišem, ajde, šaljem posle, čao. I posljednji tip za danas je tip učenika koji pita da li je vama počeo čas. Malo da objasnim ovu situaciju, uglavnom može da se desi da profesor kasni i da onako dugo nikome još uvek nije počeo čas, ali će uvijek da se nađe neka osoba koja će da pošalje ili u odeljensku grupu ili svojim najboljim drugaricama. Jel čas počeo, a je li vama stoji waiting room? To sam ja. Ha! E da se prijavim na čas. Aha, nije počelo još. Dobro, okej. Prošlo je 5 minuta i dalje nije počeo čas. Ja to da proverim, meni je jako sumnjivo. E ljudi, je vama počeo čas? Meni nije. Mislim, kao stoji mi ovaj waiting room. Jer ili vama stoji waiting room? Da, i... Ne, evo, mislila sam da će da se upali, ali nema. Nema, samo da proverim, da ne bude posle ja pogrešan link i to. Samo da proverim. 5 minutes later. E,
jel vama isto i dalje nije počeo čas? Mislim, kao izvinite što smaram što vas pitam, ali kao čudno mi je, ne znam, stojimo ovde na ovom linku, nema i dalje mi piše kao čekam da se upali. Jel vama to isto piše? To bi bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se svidio onda ga lajkujte, prijavite se na moj kanal ukoliko želite da postanete Buba Marica i komentarišite, ukoliko želite pozdrav u sljedećem videu napišite to dole u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Te nemam izu da uradim, Ana. Ajo! A pozivim. Čekaj. Joj, ću pasti. Berries and cream. Ja imam čas! Mi si svakako mjutovana. Čekaj da ovaj mikrofon može marketu da se upali, okej? Ajde, šerom. Bunila sam se što si me pitala. Znam, ali to si ti zgodila. Kako sam te pogledala? Videla sam.